predstojeći odbojkaški turnir Lige nacija u Novom Sadu privlači veliku pažnju, jer osim Srbije učestvovaće i jake reprezentacije Francuske, Rusije i Japana. Utakmice će se igrati u velikoj sali Spensa, a očekuje se mnogo gledalaca. Možemo slobodno reći da je odbojkaški klub Vojvodina u velikom naletu, u velikom usponu i oni zaista jesu od značaja za grad. Samim tim i odbojka kao olimpijska sportska disciplina, disciplina u kojoj smo mi poznati po najsjajnijim odličijima i mi smo maksimalno stali kao grad iza ove manifestacije. Često je naša odbojkaška reprezentacija u Novom Sadu igrala međunarodne utakmice, uvek u odličnoj i inspirativnoj atmosferi. Zna se šta je Novi Sad, zna se šta je Vojvodina i sve što bih rekao, ponovio bih se, lično sam srećan što će se to održati u Novom Sadu i radujem se početku turnira. Liga nacija je praktično jedino takmičenje u kojem na domaćem terenu možemo da gledamo našu odbojkašku reprezentaciju. Na turniru u Novom Sadu očekuju se izjednačene i kvalitetne borbe. Dve vele sile odbojkaške, osim naše Rusija i Francuska, uz uvek atraktivnu ekipu Japana su na turniru, tako da je stvarno za sve ljubitelje odbojke ovo jedna, u pravom smislu reči, sportska poslastica. Odbojkaški klub Vojvodina dobio je kompletnu organizaciju ovog turnira. Ostala su iskustva iz prošlosti, ali mora se uložiti veliki trud da sve bude na visokom nivou. Da ste svesni i da znate koliko su ovakve vrste događaja zahtevne i koliko ih nije lako organizovati, zato što su kriterijumi i standardi koje traži Svetska odbojkaška federacija vrlo visoki. Tako da za nas je to bio dodatni izazov da to, da kažem, sve dobro organizujemo, ali Vojvodina već dugo godina se bavi, da kažem, pored kvalitetnog treniranja dece i pravljanja novih igrača i ovakvom vrstom organizacija i ovakvih manifestacija i ovakvih događaja. Ali svakako da smo veliku pomoć dobili i ovom prilikom želim da se zahvalim i gradonačelniku gospodinu Milošu Vučeviću, gospodinu Vladimiru Batezu na pomoći koje nam pružaju i koje su nam pružili, kao i gospodinu Zoranu Gajiću ispred Odbojkaškog saveza Srbije, da mi budemo domaćini ovog turnira. Turnir Odbojkaške lige nacija igraće se od petka do nedelje u Novom Sadu. Četiri reprezentacije odigraće mečeve svaka sa svakom.